Pozdrav svima, Crazy Games ovdje i danas igramo Candleless. Ovo je čisto onako hororica, onako. Nije baš nešto strašno, ali ono solidno. Da vidimo kako je. Opala, šta je ovo? Neki gradić. Idemo. Jao, mračina, jao. Te? Kraj izvora, dva putića. Samo ideš pravo, brate, pa šta bude, bit će. Znači, no, kreći se, nema šanse. I evo ga, stigli smo. Dobro, niko nema. I ovo je kao neka sad kuća, valjda. Koliko ja vidim. I šta imamo unutra? Kako idemo unutra? G, E, T, R, E. To je vaše opcije. Ne znam ko ovo je jezik. I vidi da me vratio ponovo, pa šta je ovo, bre? Ne znam zašto nije još u kuću. Ja ne znam na kome igrica jeziku, ali ono, ovo nešto nije u redu. Čekaj, ima i tamo put, koliko ja vidim. Što posto treba ključ, valjda, vidjet ćemo sad. Jer ovdje ima puno kuća. Poenta što ako si na svetlu ne može ti biti ništa. U šumu ne ići, naravno. Ako se rekao šumu ne ići, može biti svašta. Opala. Bravo, sad idemo unutra. Aha. Opala. Čuj to. Jaoj. Opala. Lepa kuća. Ovo je kao neki čovjek. Lepa kuća. Vidi, kućnik bez kućnika, brate, to je strašno. Dođi.
opala, šta je to, šta to bi? Mnogo lep neki čovjek. Ničeg čudovištene, šta je to bilo? A što bi rekli... Ajde, nastavljamo. Zamisli, gle ovdje ima svetlo, zamisli. Kuhinja. Frižider. Ujebote! A joj, brate. Kako me zajebo. Čoj. Nisi se nadao, nisam trebao uopšte da mu priđe, znači uopšte nisi trebao da priđe. Ajde. To sad neće. Evo ga. Nisi trebao uopšte da mu priđem, znači uopšte trebao sam stovati tamo iza. I to je to. Ali nema checkpointa, ne, zašto nema checkpoint? Svaki put nas vrati nazad. Tako da. Sad znam, znači ne se da mu priđem. Ajde. Okej, ajde, sad znam što treba. Ne, ovdje nema nikog po običaju. On je ovdje u kuhinji. 100% večera, pa da ga ne prekidamo. Šta je bre, a? Doreče, šta ima? Lep sto, lepa trpezarija, lepo, sve je to okej. Kuhinja ti odlična isto. Pali svijeću. Ne, ići gore glupa ideja. Ali izgleda trebam ići gore. Ohoho. Aaaa! Ujebote. Ovo kao da bagu igra, znači... Bio sam ovdje i nema svetla. Znači kao da baguje nešto, znači. Znači bio sam tu, palio sam, a beži bre tamo. Palio sam svetlo, ali... Treba ključ naći.
Sigurno tamo u sobi da sam bio je ključ na stolu, valda. Tako tu stojiš, a? Samo tu stoji. Ja da uđem tu nema potrebe. Evo ga. Je. Aha. Je, ja ne znam kako se njega promašio uopšte, taj ključ. Još stojiš tu. Samo ti stoji tu. Ke? Ke? Spavaća soba. O, opet ti. Šta je ovo? Me sprdaš. Ubili dijete da mu izvade kosti. Pa što to? Zašto? Jao, šta još neće vidjeti o igricama, brate, ajde. Jebote, ovo sad će biti sad malo zajebana situacija. Ima li koga? Joj, jebote, joj. Hoće bilo neko? Jebote, znači morao sam stati, sad da sam ponovo, samo idem ponovo i mrzi me. Opala. Ćuti gore, ćuti bre gore. Čekaj, ovo je što... Aha, ovo je... Ujevate. Kako se ovo pali? Kako se da ovo pali, nije mi jasno. Desni klik, E, G. To sam nešto propustio u ovoj sobi. Tu sam nešto ne mogu. Gdje sam došao? Ovdje sam, tu sam došao isto. Ima neko, nema niko. Treba ovo da zavratim, da li kako? Ajde. Ovo vrti rukama, rukom vrti. Sveća gori. Hajde. Ili sam nešto zaboravio. Izgleda da sam nešto propustio. U sobi gore kad sam bio. Se vratim i pa mi gore.
knjiga, pero. Ova slika jezivo, brate. Brate, stolica mu uplašila, daj stolica i sve. Ovdje nema niškog sve vidio, nema ništa. Ovdje. Treba dogovorim čekićem. Možda. Nisam ja... Joj, kako uplaše vrata, joj. Joj. Treba da ovo da popravimo, valjda. Shift, Ctrl. Ništa, neće da funkcioniše. No, počupam antene, a? Nešto nije u redu. Nešto nisam pokupio, nešto zaznuo. Znači ne znam stvarno kako se sad ovo pali, a ovo je za struju. Čuti gore. Upalim svetlo, gotov si. Gore, treba ići po nešto gore ili izgleda. Ali nema šta. Se pokupi ovdje. Bam, ti stolicu, da tebem stolicu, stolica i sve. Još stojiš tu. I kako unutra? Neću neka. Nisam, znači to je to, znači ja nisam zaboravio, ali ne mogu da upalim. Bravo. Ali pazi, ako... Lepa je vidite kako lep gradić bio, vidi. Šta ovo pljačkarošnje, šta ovo bilo, ajde idemo opet tamo, da vidimo kako da uradimo onu stvar. A bio sam gore i on škripi, bio sam gore da mu kažeš što imam onda što da škripi gore. Okej, aj. Space, V, K. Ja ću sisati sve pa šta bude biće.
Došao sam da upalim svetlo, a ne mogu da upalim svetlo pošto ne znam da upalim svetlo. Znači... Upali svetlo, bre! Ti ne daš da zavrutim, a levo, desno, levo, desno, levo, desno, levo, desno, ajde. Stanemo ovako ovdje, a? Će moći sad. Ljudi, ja ovo ne razumem. Stiskam u pored, ne vredi. Evo, pored stiskam, to uopšte ne vredi, evo. I evo ga. Nastavljamo, bio sam nešto pogledao kako treba, znači treba samo da ga ovako zaklatim, ovako vidite ovako. Treba samo da ga zaklatim što više. Dobijem struju. Hajde, upali se sada. Aj, ja ga vrti. Čekaj, sad treba da vrtim na levu stranu, na levu. Evo ga, leva, to. Radi ovo. Ne razumi sad. Stojim sad ovako. Evo ga, ide, evo ga, ajde. Ne radi. A tako je trebalo. Imamo svetlo svuda, dobro je. Čuje. A ovu sliku još ne mogu da razumijem ovu sliku. Šta je ovo? I sve kod djeteta vidiš što ima unutra. A ovaj dobije kao igračku. Daj bre.
U svakoj sobi i slike iste. Opet sam... moj ti, izađi napolje da ti pokažem sad, jao. Ništa. Evo, sad smo prešli, cancel smo prešli. I igrica je ono okej, što bi rekli, ono čisto ono. Hororica normalna. Nisam nešto specijalno, ali ono kaže ono, pobilo je malo isto, ono se uplašiš, ali ništa ljudi, to je bilo to. Stavite neki komentar, subscribe naravno, like, pozdrav.